Sponzori emisije. Ocenite dosadašnji rad vlade ocenom od 1 do 5. Vrlo dobar start. 2. Šta je najveći uspeh vlade do sada? Najveći uspeh što je bez većih ekonomskih i socijalnih slomova nastavila da vodi Srbiju i što je hrabro i odlučno otvorila pitanje Kosova. Što one iste strane su 90. godina prouzrokovale kosovski problem, sada su napravile ogroman zaokret pa su Dačić i Nikolić spremni da razgovaraju sa Tačijem. A neuspeh? Neuspeh što je pokazala iznenađenje pred Evropom, pred nepravdom. Što svi ekonomski pokazatelji iz dana u dan su sve gori, a standard građana sve teži. Kako vidite ulogu opozicije u Srbiji danas? Opozicija je slabo razjedinjena i bavi se isključivo sobom. Mislim da je danas dosta teško biti opozicija s obzirom na to da se vlada ponaša dosta neprijateljski prema opoziciji i spremna je da koristi sva sredstva kako bi je ućutkala. Po čemu se evropska politika ove vlade razlikuje od evropske politike prethodne vlade? Evropa ne veruje ni našim žrtvama, ni našim suzama. S tim ne smemo da budemo iznenađeni, moramo gledati dalje. Prethodna vlada je, opredeljujući se za evropske integracije, verovala u evropske vrednosti i podržavala ih. Ova vlada negira sve evropske standarde i vrednosti, iako navodno tvrdi da je za evropske integracije. A kosovska politika? Kosovska politika se promenila onog trenutka kad je premijer Dačić pružio ruku i otišao na razgovore sa predvodnikom kosovskih Albanaca. Nastavljajući kosovsku politiku koju je vodila prethodna vlada, ova vlada je pokazala da je spremna da uradi mnogo više. Vidjet ćemo dokle je spremna da ide. Da li je za Srbiju održiv princip i Evropa i Kosovo? Moguće je da izgubimo i ulazak u Evropsku uniju i opstanak Kosova u sastavu Srbije. Evropska unija je sada novoj vladi poručila da ta politika više nije aktuelna. Da li direktni pregovori Beograda i Prištine na najvišem političkom nivou znači implicitno priznavanje države Kosovo? Zavisi od broja država koje će priznati Kosovo. Ne zavisi od nas, čak ni od Evrope. Postavlja se samo pitanje, ukoliko se ne razgovara o statusu, o statusnim pitanjima, šta onda znači ovako visok nivo delegacije? Da li je Srbija danas bliže Evropskoj uniji ili dalje od nje nego kada je dobila status kandidata za članstvo? Pa jeste bliže zato što se bliži, evo, leto i to je neko konkretan datum, je nešto konkretno. Ja mislim da je dalje i da se može približiti samo ogromnim ustupcima u kosovskoj politici. Šta Srbija gubi time što još nema datum početka pregovora sa Evropskom unijom? Gubi vreme i gubi novac, gubi investicije. Gubi entuzijazam za evropske integracije, gubi i status kod investitora. Zašto u Srbiji opada podrška Evropskoj uniji? Pa zato što se to isto dešava i unutar Evropske unije. U vreme krize ljudi se zatvaraju u nacionalne i lokalne okvire. Zato što nova vlada na neki način kao da podržava stvaranje javne atmosfere i društvene klime koja je anti-evropska. Da li je NATO prečica za ulazak Srbije u Evropsku uniju? Teorijski da, ali politički ne. Nijedan političar danas u Srbiji, pogotovo ne u vladajućoj koaliciji, nije spreman da izvrši taj konjički skok u tabor NATO pakta. Iskustvo nekih zemalja je pokazalo da su one, zahvaljujući tome, brže ostvarivale taj cilj. Zbog čega se vi zalažete za ulazak Srbije u Evropsku uniju? Zbog mladih generacije da ne idu trbuhom za kruhom širom sveta. Zato što duboko verujem da će time Srbija biti moderna, uređena država u kojoj će građani uživati sva svoja prava i istovremeno živeti bolje. Kako vidite Kosovo za 5 godina? Biće i albansko Kosovo, biće i srpsko Kosovo. A pokrenut će se bolji protok robe, kapitala i ljudi. Vrlo su teške prognoze. Kako vidite Vojvodinu za 5 godina? Pa vidim je kao motor, jedan od motora razvoja celokupne Srbije, rame uz rame sa Beogradom. Kao još razvijeniju evropsku regiju u evropskoj Srbiji. Opišite jednim pridevom Ivicu Dačića. Odlučan. Promenljiv. Dragana Đilasa. Ambiciozan. Odlučan. Aleksandra Vučića. Beskompromisan. Suviše ličan. Kako danas gledate na deklaraciju o političkom pomirenju DS-a i SPS-a iz 2008. Ono što je napisano tamo, socijalna pravda, nacionalna svesna Srbija i evropske integracije su naš neodustajni cilj. Dakle, i dan danas bismo to potpisali. Bio je to pokušaj Demokratske stranke da se zakopaju rovovi koje je politika SPS-a stvorila među građanima Srbije 90. godina. Šta cenite kod druge sagovornice Dvougla? Pa njeno obrazovanje i njenu veštinu političkog manevrisanja. Ona je pristojna u politici što je velika prednost što se mene tiče s obzirom na to da postoje mnogi koji to nisu. Šta joj zamerate? Pa isto ono što zameram i sebi, da bi trebali mnogo više da govorimo o ekonomskim i socijalnim temama, isto tako da kao lavica nekad brani svoje partijske stavove, pa čak i kad nije u pravu. Premalo je znam da bih joj bilo šta zamerila. Šta biste joj poručili?
Pa poručila bi je da svakako ostaje u politici zato što Srbija treba žene političare jer politika je isuviše ozbiljna stvar da bi bila prepuštena samo muškarcima. Da se u politici traje ukoliko ste dosledni. Sponzori emisije: